Ana Đurčić preotela dečka Zorici Marković. Zvezdanova bivša ne zna da joj je Zoka slala preteće poruke i da joj sada nije prijatelj kako ona misli, već da plete mrežu opake osvete. Kako saznajemo, Zorica Marković pretila je Ani Đurčić da ne prilazi tom momku, te da će joj suprotno iskopati oči. Zorica Marković približila se Ani Đurčić da bi je uništila, jer joj je svojevremeno ukrala dečka u kojeg je bila zaljubljena. Bivša ljubav Zvezdana Slavnića misli da joj je pevačica prijatelj i da je iskrena prema njoj, ali i ne sluti da joj sprema osvetu i da prema njoj gaji veliku mržnju. Na ime Ćurčićeva je pre 10 godina, u vreme kada je Markovićeva držala kafane, izlazila u te objekte i zbližila se sa dečkom za kojim je pevačica sekla vene. Zorica je oduvek imala dobre frajere, znala je da bude velikodušna prema njima. Oni su se za nju lepili kao ludi. Jedan je bio u njenom životu pre 10 godina i mnogo ga je volela. Bila je ljubomorna na svaku devojku koja bi mu prišla i sekla bi to u korenu. A onda se desilo nešto što nije mogla da nasluti. Taj dečko se jedne večeri zagleda u Anu Đurčić, koja je došla u kafanu i Zoricu više nije gledao. Ana je tada bila mlada, lepa i atraktivna. Počinje prijateljica pevačice koja je upućena u sva dešavanja od pre 10 godina, koja povezuju dve zadrugarke. Počeo je da je juri. Zorica je pizdela zbog toga. Saznala je sve o Ani. Anonimno je zvala i pretila joj da ne prilazi tom dečku. K mala, priđi mu još jednom i oči ću ti iskopati, bila je jedna od poruka. Nije joj pošlo za rukom da spreči muvanje. Taj dečko je šutnuo Zoricu i neko vreme se viđao sa Anom. Ćurčićka nema pojma da je taj dečko bio i sa Zoricom. Pevačica je dobra sa njom, ali ona nju mrzi i želi da ju se osveti. Zorica je takva i ona te stvari ne zaboravlja, tvrdi Markovićkina drugarica i dodaje da je sve što se dešava pred kamerama Pinka zapravo pevačicina gluma. Zorica ne može očima da gleda Anu. Kada je videla da ona ulazi u belu kuću, setila se svega. Ana nema pojma da je taj momak bio sa Zoricom. On joj ništa nije rekao, ne seća se čak ni da je bila kod Zorice u kafani. Markovićka sedi pored nje, a ne može očima da je gleda. Plete mrežu oko nje. Njena osveta će biti to što će na kraju da joj zabije nož u leđa i da je proda. Ima užasne dokaze koji mogu da je kompromituju i promene sliku o njoj. Sve čuva za kraj. Njeni ljudi će sve da puste da bi poremetili Aninu eventualnu pobedu, zaključuje izvor za Republiku. A kako saznajemo, Ana Đurčić će po svemu sudeći, po izlasku iz rijalitija napisati knjigu, kao što je to svojevremeno uradila Kija Kockar. Zorica i Ana su pričale na temu Bele kuće, te se dotakle teme pisanja romana, koji će navodno bivša nevenčana supruga Zvezdana Slavnića napisati po izlasku iz zadruge. Znaš ti šta je roman napisati, Zorice? Nije naivno, kazala je Ana. Znam, ne mislim sada, nego kada osjetiš potrebu. Ide ti to od ruke, rekla je Zorica. Znam, bit će vremena za to, polako. Žao mi je što nisam upisala književnost, istakla je Ćurčićeva. Nedugo zatim, Ana je komentarisala svoj odnos sa Zvezdanom, pa se dotakla Kije Kockar i Slobe Radanovića, što je dodatno iznerviralo Zoricu. Na kraju se Kija pomirila sa Slobom, rekla Jana. Pa sa Slobom je i mogla da se pomiri. Živela je sa njim 5 godina, rekla je Zorica. Pa ja 13 godina, rekla Jana. Opet ti sebe porediš i Kiju. Ja pričam o Kiji, prekinula je Zorica. Ne poredim, ja ti pričam o životu i odnosima, odgovorila je Ćurčićeva. Ja ne pričam o tebi, samo o Kiji, istakla je besna Zorica.
a na dodeli budžeta Zorica Marković je raskrinkana. Isplivali su njeni tajni razgovori i netrpeljivost prema Ani. Ivan je na dodeli budžeta Zorici Marković dao srednji i tom prilikom raskrinkao njene tajne razgovore sa zadrugarima i to kako ogovara Anu Ćurčić. Ja sam profesionalac za razliku od tebe, koja ne možeš da izdržiš ni 3 mjeseca. Drugo što nisam hteo da kažem i potežem, ali ti ćeš da objasniš zašto si pričala po kući ovih dana da ti je muka više od druženja sa Anom i da dok su bile isključene kamere, govorila kako hoćeš da se povučeš i pričala da ti je muka i da više ne možeš da izdržiš. 2 nedelje si bila ucveljena, nisi mogla da uđeš u hotel, pa si se naprasno, kada se live vratio, došla Ani na Zoričinu inicijativu, koja se već spremala sa cigarom da je povuče u njihov stari štek. Između ostalog, kako će Ana reagovati kada bude čula ili videla da je njena prijateljica Zorica sa Tamaris u pubu komentarisala parfem koji je dobila od Ane? Kako je primetila, Zorica je dobila korišćeni parfem, sa čime se Tamaris složila, te tom prilikom i bacila cinične komentare na tu temu. Također, nakon podele budžeta došlo je do haosa između Zvezdana Slavnića i Ane Ćurčić, koja je na kraju počela da plače te istrčala iz Bele kuće do kapije. Zorica Marković je poletela za njom, pokušavajući da je smiri. Kako je Ana rekla, ona je znala da će joj Zvezda napakovati da ona bude kriva za sve. Gde ti je bila majka kada mene nije bilo? A za mene priča da sam zlo, vikala Jana. To ti jesi jer je rečeno. Rečeno je, takva si i prema svojoj majici, rekao je Zvezdan. Mrš, viknula Jana i krenula na kapiju. Ti to jesi i to vrlo dobro znaš, bio je izričit Slavnić. Rekla sam da će mi napakovati da ja budem kriva za sve. Rekla sam ti, Zoko, plakala Jana Zorici, koja ju je smirivala i govorila da ne nastavlja haos i ne provocira kako bi ispoštovala kuću i produkciju. Sram te bre bilo, sada ćeš da vidiš, vikala Jana i lupala na kapiju. Glavni čovjek je rekao da sam ja monstrum, pre 2 dana. Evo kod mene pravi monstruma, rekao je Zvezdan misleći na ulazak Željka Mitrovića pre 2 dana u zadrugu. Ana je zapenila nakon što je saznala da je Moka Slavnić podržao sina u odnosu sa Anđelom Đuričić. Ovo je sada mač sa 2 oštrice i sada ćeš da vidiš kako će se ta informacija prelomiti na Ani. Ovo što je rekao da je našao ljubav svog života. Krenuće da me provocira, govorila Jana. Kuliraš, rekla je Zorica. Naravno da ću da kuliram, rekla Jana. Moj ti je savjet, krenula je Zorica. Da ćutim, Zoko, jer sam nekad pogrešila, upitala Jana. Jesi, daješ mu povoda da misli da još uvijek imaš emocija. Ma kakve emocije, Zoko? Ja tebi vjerujem, ali tako ispada, kazala je Zorica Ani.